Pa već duže vremena sam korisnik ove usluge, hrana je solidno onako, pasulj naročito dobar, ovo drugo, pa čorba isto možda prođe. Sad ne bi loše bilo možda neko parčence mesa da bude i eventualno od konzervi da bude, na primjer, i ribe malo ili pašteta, da nije samo narezak, ako bi moglo nekako to da se udesi. Inače, solidno ovako, ali uvek može da bude malo i bolje.